Nazovi kako hoćeš, ja sam ovde odrastao. Ratovi i revolucije, ja video sam sve to kada Srbija je cela bila geto. Našao sam svetlo, zajebao sranje kad se prisetim. Bilo je dobro, ali i opasno odrastanje. Životna škola, znanje za dalje, mnogo priča iz kraja, mnogo ilegale koja sve nas spaja. A bio sam mnogo mali da bih znao šta mi fali. Mi smo se igrali po kraju, oko nas su ljudi svuda pucali i krali. Ako dobro igraš, u igru te uvedu, ako ne, stariji te pošalju po vodu. Ko nije član ekipe, obavezno plati. Klinac sa besom očima misli sreću da im vrati. I tako u krug jači čeliče mlađe, uspe samo onaj ko se prvi snađe. Ko se u problemu nađe morat će da beži od svih tih akcija, ja počnem da se ježim. Pomislim da život mi ponekad liči na neki krimi film, zato pazi dopne. Slušaj melodiju koja ti dopire do bubne opne. Osjećaj zapravo je naša specijalnost, jedan život, jedan kraj i realnost. Dignite ruke, sve do neba za ulicu ortake, jer tako treba. Dignite ruke, sve do neba za ulicu ortake.